A odlično ste bili danas. Mislim da ste svi položili, ali sad ćemo da vas pozivamo za jedno jedno, pa ćete to i da saznate. Ne, neko me damo i ovaj. Neću. Sljedeći put. Ovako, pohvalio bi trenere koji su radili sa vama. Znamo ko je, znamo ko je najbolji trener. Ne, najbolji trener je onaj koji je u sali. Ko je stav u sali, taj je trener najbolji. To da znate.